Vi pratite, naravno, svi u Kragujevcu prate, pitanje bilo oko Fijata, dakle, svi u Kragujevcu prate i njihova nova merdžovanja, dakle, sve ono što one rade, spajanje sa velikim svetskim kompanijama i mi u narednom periodu očekujemo, nadam se, važne vesti i za Kragujevčane i za našu zemlju u celini. Ono što mi možemo da radimo, to mi radimo i to ćemo da radimo. Ako bude bilo kada postavljeno pitanje dalje podrške i dalje pomoći države Srbije, opstanku Fijata u Kragujevcu, na to svi zaposleni mogu da računaju, da to svi ljudi u Kragujevcu mogu da računaju. Naravno da o tome odlučuje italijanski vlasnik, ali ukoliko bude zavisilo od toga kakve će uslove i koliko subvencija, koliko podsticaja da ponudi država Srbija, možete da računate na maksimalnu podršku naše zemlje.